وبرزوا لله جميعا اسمتي ينيكو يسويروا ينيكو يسويروا علي بيتي يساكو بلينيكو الله سبحانه وتعالى سوي. فقال الدعفاء للذين استكبر عند ينيكو يسويلي بودريت يعني koji su bili slabiji, koji su bili znači ugnjetavani od strane svojih vođa, šta će reći? Reći će tim svojim predvodnicima za koje su se zaklinjali, kojima su se na ovome svijetu bili podređeni, ledine stekberu inna kunna lekum teba, mi smo se vama pokoravali, mi smo vas slijedili, znači, mi smo bili vama podređeni. Fahal antum mugnuna anna min azabillahi min šeji, pa jeste li vi sad u mogućnosti da kod Allaha subhanahu wa ta'ala znači budete posrednici da nam kazna bude smanjena, jer mi smo bili vama podređeni, mi smo vas slušali. Ovdje ispirka čovjeka koji nije slijedio pravi put, koji je nekoga drugog za vođu mimo pravoga puta uzeo, znači da će trebi tražiti ispirku da kaže kriv je moj vođa, naprotiv, Allah subhanahu wa ta'ala da je odgovor, šta će reći ti predvodnici, te vođe koji se oholile na ovome svijetu? Kalu lev hedan Allahu le hedeinakom, da je nas Allah subhanahu wa ta'ala uputio, mi bi vas uputili. Znači da smo mi bili na uputi, da smo se pokoravali ibadat činili Allahu subhanahu wa ta'ala, ne bi od vas činili tako. Znači ne bi vi bili nama podređeni, nego naprotiv, mi nismo bili upućeni niti vi. Znači jedni i druge smo slijedili, zato svaki čovjek znači ima pravo da izabere sebi, ima razum da li će prihvatiti ovo ili odbaciti. Znači Allah subhanahu wa ta'ala poziva čovjeka da robuje njemu subhanahu i da ono što mu Allah subhanahu wa ta'ala naređuje prihvati, a napusti sve ono što se kosi sa Allahovim naredbama. E to je istinski islam, predanost Allahu subhanahu wa ta'ala, da čovjek nikome nije podređen istinski do Allaha subhanahu. I zato alejhi salatu vesselam kaže u hadisu la ta'ata lil makhluqi fi ma'siyati al-khaliq, nema pokoravanja stvorenju ako je to nepokornost stvoritelju. Znači rob koji Allaha robuje, kad mu neko od stvorenja traži nešto što mu Allah naređuje, neće ga poslušati onaj ko istinski rob Allaha subhanahu wa ta'ala. Za razliku od kukavice ili onoga ko nema imana u svome srcu, la, on će prihvatiti pravila koje Allah zabranjuje, koje Allah subhanahu wa ta'ala nije dozvolio, da bi sebe misleći time spasio od nečega ili slično. Zato na sudnjem danu će imati kaznu i prokletstvo stvoritelja subhanahu wa ta'ala. I onda kako kaže dželle šanuhu, sawaun alejna ajzina am sabarna ma lana min mahis, kad vide da im neće biti od koristi to što ti predvodnici kojima su se pokoravali na ovom svijetu neće im moći posredovati kod stvoritelja subhanahu wa ta'ala, onda će reći sawaun alejna, svejedno je nama jednim i drugima i tim oholnim predvodnicima i oni koji su im slijedili, svejedno da li mi oplakivali to ili saburili na kazni koja nas čeka, znači neće nam to biti od koristi da bi bili sačuvani od džehennemske vatre, velijadu billah.